Ne znam ni koji je pravi način da otpočnemo ovaj razgovor. Ono što želim da te pitam jeste kako si ti posle svega što se izdešavalo i kako je Alex? Ona je baš loše. Ne znam, ja onako osjećam malo grižu savesti, čudno se osjećam i onako kad joj priđem, ono priđem samo da je zagrlim, ni ne pričamo ništa, ni ne pričam, pitam malu Milicu i Nevenu kako je. Ceo dan plače, sedim pored nje, čim joj priđem, suza suzu stiže i baš joj je teško. Malo sam pričala sa Đedovićem, znaš, on sad kaže da je taj verovatno strah od tog suočavanja i svega toga što sledi, da je mnogo veći sad trenutno nego bilo koja emocija ili bilo šta. Tako da rekla... Fokus je pomeren. Da, da. Malo sam juče posle emisije, eto kako se zove, popričala sa njom u smislu, rekla mi je da je pustim 2-3 dana, da je baš teško, znaš, vidim mota i onu narukvicu i sve i sva što je prolazi. Juče posle emisije mi je Nevena zvala, nisam, znaš, ono kad ja dođem, ona otera me kad priđem joj, pa sam poslala Rešićku, zato što znam da ona Rešićki apsolutno veruje. Eto, i ona je nekako bila tu spona između nas. I onda je Rešićka rekla mi je da je nasmela, da je čupala kosu sa glave, da razmišlja da li su se odrekli, šta, kako. Znaš, teška je to situacija jako. Ja sam već prošla jednom, da, i rekla mi je to kao ti si već prošla to, sad pusti mene da odbolujem to na svoj način i ne preostaje mi ništa nego eto da budem tu uz nju i da je zagrlim i da vidim kako je i to je to. Koliko je tebi teško da se nosiš sa nekim kritikama dobrog dela za drugara, možda čak i optužbama, da si ti kriva što sad Alex ima problem sa porodicom, što se ona osjeća loše i što je morala da im prizna neke stvari ovako javno na televiziji, da se suoči sa tim? Da, pa znaš šta, ja tu apsolutno snosim krivicu, nema šta, ja sam to i ranije pričala, stalno pominjem i meni je moja mama poslala u čestici da ne smem nikada da dozvolim sebi da nekoga izdam zato što da bi se iz neke povređenosti ili da bi se opravdala nešto što nisam. Mama je upravo moja aludirala na to sad, na psihopatu, na te stvari, na to. A znaš, u tim situacijama i sam znaš kako ja burno reagujem, ali nema opet opravdanja za to. Međutim, u ovoj sad situaciji, mi smo nekako to, znaš, jednom izdale, drugi put, pa ti si prošle nedelje si digao Mikija da komentariše da je ona to između redova i priznala što je Miki rekao. Jeste. A na igri istine, kad je postavila Dalila pitanje, i Miki, i Stefan i ja smo prvo pomislili, znaš, bilo je kao, eto, nadam se da si zadovoljna matora Jovana Tomić, ovo ono, a nije bilo tako u detalje, niti sam ja mogla da sanjam da će ona s Đedovićem da priča, niti da će ovako da se obrati. I ono, mislila sam, znaš, sad se vadi, sad pokušava meni grižu savest, kao vidjet ćemo napad. A ti je drago bilo kada si čula da je onako nikad otvorenije priznala neke stvari? Jel ti je imponovalo? Da, kad mi je Đedović rekao, kaže, Đedović, moram da ti kažem, pričao sam s njom, ja kao, šta? Kaže, priznala mi da ste u vezi. I ja sad, baš u šoku sad, kako da kažem Marku, ja kažem, pa negdje između reda, mislim, ja sam jedino Marko signalizirala i Rešićka što ona, što je najjače od svega, što je ona sve vreme Rešićki to govorila, nego Rešićka, ok, kao znaka žal, s druge strane joj nije bilo jasno kako se ponaša tako, pa je ona bila uzbuđena. Da ne znam koju priču da veruje. Da, pa je nije znala ni vamo ni tamo, ali ona je jedina ono gde je Alex pričala s njom o tome, a ja sam Marka odmah stisla. Kako tu sad, ostalo bi se loše ili da je tu moja Tamara ili Ermina nešto sada da im makar ne dam neki znak. Tako da, kad mi je Marko ispričao to sve, nisam mogla da verujem da je skupila prvo petlju da kaže sve to. Druga stvar, i da je prevalila. A treća stvar, ja sam uvek sumnjala u to. Jer ti razgovori su uvek nekako bili tajni i uvek nekako se posle toga nešto desi, što mene razuveri i ja više ne mislim to tako. Ko što se, na primjer, desilo sve te čestitke i sve smo to prešli, njen rođendan i desi se ova situacija sa Anđelom. S tim u vezi, da li misliš, mnogi zadrugari imaju ovu teoriju, da li misliš da je ovo njeno sada priznanje i totalno menjanje kursa i fokusa na tu priču, a ne na ono što radila sa Anđelom, klasično kao što biste vi zadrugarskom terminologijom rekli spinovanje priče? Ja sam prvo, da te ne lažem, prvo kad je bilo petak, znači imali smo igru istine, to mi je prvo palo na pamet. Znači i Miki, i ja, i Stefan, znači apsolutno mi je bilo... Kako za onu sad si našla da priznaš i ako si kako tako na jedvite jade to krila 9 meseci, pa mogla si da izgoreš još mesec dana da... Da, i sad si... Zbog sebe, svoje porodice. I sad si ti kao meni to natrljala na nosa kad sam ja pričala i sad si to, znači ono, i završila se ta igra istine, nikome ništa, subota popodne, kažem ti, oko 6:30 mene Đedović zove. Znaš, ono, jer ona je rekla, da, htjela sam s tobom da probam napolju, nadam se da si srećna, nije bilo ovako da priča u tančine koje juče tebi u emisiji i to. I
Ja sam to prvo prokomentarisala. 100% nema šta, saterano u ćošak. Znači to, ja, Miki Stefan, to mi je prvo mišljenje bilo. Međutim, Darko, posle sinoćne emisije, posle svega onog što je rekla Marko, posle svega što je rekla tebi, evo samo idemo, baš sam danas pričala i Đedović, i ja, i Sandra, i s Mikijem, i Stefanom, sa njima najviše pričam. Miki ima svoju neku teoriju, ali uglavnom se svi slažemo u jednom. Ako si ti, znači, uzela to breme i sve, znači, ti si ponela onda duplo. Priznala si da si u vezi, da si radila te stvari i pritom još i porodica i tvoj teret i suočavanje i sve. Zar ne bi bilo lakše da je rekla ovako, ma boli me uvo, stalno mi pravi ljubomorne scene, stalno mi ljubomoriše, nisam s njom u vezi, baš me briga više da li misli, da, napila sam se, otišla sam da muvam dečka i to je to. Bilo bi tu opet neka frka, ja bi tu dramila ovo, ono, ne bi ništa. Ovako si... Zašto bi neko tu uradio da se ceo dan osjeća ovako i juče i danas? Čupa kosu sa glave i sve. Zašto bi neko sebi i svojoj porodici to priuštio? Pritom, ja sam rekla Miki, Miki ne zna, ja njeno u detalje znam o njenom životu sve. I zaista nije na mene da kažem, ali nimalo im nije lak bio život. I zaista je tu neko koje tu porodicu drži na okupu i tu, te sestrice zaista gleda kao da su njena deca. I sve ostaje. A što to... automatski veza sa tobom ili priznanje njeno da je se dopala i žena i da bi možda sa ženom probala, znači da ta porodica više nije na okupu ili rasipanje te porodice? Vidiš, ima tu neke stvari koje sam ja tebi pričala ako se sećaš na intervju. Ima tu još mnogo nekih njenih stvari vezano i za njenog brata i ona je u principu meni rekla da bi mama to možda negodovala bi, ali znaš da nema problem sa njim. Takva, sve je njoj tu i baba i deda i takva je sredina i da prijatelji, ona je apsolutno sigurna da, da niko neće to. Ali ona je bila spremna da se suoči sa njima napolju, da kaže slušajte tako i tako, a da, da mene ne ostavi, da cijelo u smislu da, da mi budemo zajedno, ali da eto probamo da krijemo. Da to bude njen život, njena tako privatnost je, i intima. Da. Da. A odnos sa porodicom svakako nešto drugo. Tako je. I, ovaj, i svašta, ja znam da svašta njoj sad prolazi kroz glavu i svašta, ne znam šta da ti kažem, onda da ti kažem još jednu stvar. Koliko god se sve ovo dešava, meni oni klipovi, ja sada tebe ne lažem. I kad budem pričala s njom, to ću reći. Meni to ne izlazi iz glave. Ja nisam ne za džabe pričala. Ne bi bilo normalno da ti izađi ne, iz glave. Ne, gledaj sad ovo, samo uzmi. Znači ja na klipu, koliko god sam bila pijana, ja sam vikala moja devojka kad si ti došao, kad si rekao na klipovima, ja to tako sam, to jeste tako bilo, ali znaš, ona, šta sad, kapiraš? Ti svesno meni napakostiš do te mere. Ajde je to bio neko drugi. Ja sam, da, to kad sam tim rekla... Tim gore što je Anđelo. To najgore. Prva stvar, ja u Anđela nikad nisam posumnjala. Da, da sam od ja... Od onda? Od tada. Znači, tada sam ja, kako ti kažem, nekako su mi se sklopile kockice, došla mi zadruga jedan s ove strane, došlo mi da me pre neki dan ono savjetovanje, ovo još toliko potenciranje toga, pap, ti se ložiš na njega 100%, čim to radiš? Ne, nije mi jasno. Ali da sam ja posumnjala, da sam nešto pre toga, on bi prvi ko bi znao. Baš poučeno iskustvom od prošle godine. Jer ja njemu najmanju sitnicu pričam vezano za sve, a kamoli za to. To znači odmah. Moja najveća greška što sam ja došla i stavila u isti koš njega i nju, što sam ih naduvala. Posle 5 minuta sam se pokajala. Ali da nije ona prišla, ja bi njemu objasnila, slušaj, on bi meni rekao, slušaj, ne zanima me ta priča, naduvo bi me, mi bi tu imali raspravu oko glupog stola, koga u principu voli uvo, ništa to nije. Sad, ko što smo imali raspravu oko Nutele, da li je dao Dini, a ne meni. Znači, onda se on izdro, cijela ta situacija. Drugo, ja sam otišla na radio iz Revolta jer sam ja rekla Stefanu da zove njega da čujem šta će prvo da kaže. On je, tačnije ša, on je rekao, znaš, kao prekidam prijateljstvo, ne treba mi tako drugarstvo. Onda sam ja otišla, rekla, e, ni meni ne treba takvo drugarstvo i to. Naravno da bi se mi tu izmirili. A kad sam videla klipove i kad sam čula da je ona išla, ja je to sinoć pitam, to me je prvo zanimalo, da ti odeš Anđelu, pošto Anđelo rekao da je pričala kao za moje drugare, da pričaš nešto, a znaš koliko su ti moji drugari jebeno tu. Koliko god da su tu oni, ti drugari mene osuđuju. Ti drugari su do juče. Pa prvi Marko Đedović mislio da sam ja klasična bolesnica. Jer ja njima nisam mogla da dokažem ovo što si ti sad njima rekla. I veruj mi da me Miki mi je jebao mamu maminu. Veruj mi zbog toga. Znaš, ti tripuješ više devojko, bre, koji ti je bre đavo? Znaš, mislili su da ja počinjem da ljudi... Nemaju na osnovu čega da ti veruju, nemaju neke konkretne ništa, stvari. Ma ništa, ma potvrde, dokaze. Meni Marko kaže, ba ne zanima me, bre, tvoja boleština i to ne zanimam. Jebote, ja se osjećam loše, znaš, ono, pomisle ljudi, stvarno sam luda, ne možda ba prvi Dunav ni Sava, jebote. A opet, s druge strane, volim je, razumijem je, a opet mi je teško. Kad sam videla klip, ne možeš da mi objasniš. Evo, ja sam bila mrtva pijana. Od reči do reči sam klip prenela. Yes. Kako je bilo, šta je bilo, gde sam pogrešila, kako sam otišla. Znači, sećam se kako je otišla do Mimas, kako je teklo, sve, sve, sve.
Ne možeš ti meni da kažeš da ti svesno pričaš nekom da ti hoćeš nekog da me zgadiš. Ona kaže, ja jedino što kaže, što sam bila iskreno tada što je rekla Anđelu, jeste da ne mislim da ste vi drugari i da nikad možete da budete drugari. A sve ostalo što sam pričala, sam namerno pričala da mu se ti njemu zgadiš, da bi stvarila krivicu na tebe, da ti budeš kriva. I onda sam ja pitala Anđela, jedino gde sam pomislila ja, zbog onog klipa iz WC-a, da je možda on primetio, ali slušaj, ja znam koliko mene Anđelo voli i da bi ja, da je on meni rekao, slušaj, možda sam primetio da bi ja to, napravila haos, da bi poštedeo mene i cele priče, možda nije hteo da mi kaže. Pa u toj situaciji nije ni pametno da li ti reći, biti iskren i pravi drug, ili, ali opet ako kažeš... Tako je. Ja mislim da bi on mene možda, da nije bilo ovako, da bi on mene napolju sigurno rekao, slušaj, tako i tako, neću da ti kažem, pusti do kraja 4 nedelje. Zbog toga sam ja jedino sumnjala i to je jedino što sam ja rekla... A te koliko šta se desilo u WC-u? Pa, znaš kako... Mislim da se ništa nije desilo, zato što, evo, ako mene pitaš, verujem Anđelu 100%, a sa njene strane verujem da ništa nije desilo. A bi bila začinjena kada bi možda videla da je flertovala... neki pogled, neku reč, neki osmeh. Da, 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 to definitivno. To je jedino za što sumnjam, da možda je ušla sa ciljem da mu se obrati, da mu nešto kaže, ono kao vicka stop. Ali opet kako baš u tom trenutku? Nemoguće, Darko, da ti svjesno izbjegavaš obezbeđenje. Znaš ti koliko mene to... Ja znam kad bude sve ovo završilo, kad bude ona pričala. Ja znam što će ona meni da kaže. Ja kažem, Anđel, nije meni problem. Nisam ja ljuta na tebe, pa sad kao ne verujem te, ništa se nije desilo. Ja verovam da si ti ušao da pišeš. On meni kaže, bilo je još ljudi, nisam ni video kad je ušla. Mislim, prvo, nikad mu ne bi dozvolila da sam znala, rekao mi da se Marko zakrio, što nije imao potrebe za to, zato što ja to ne volim kad ja radim. A kamoli on, jer mu stvarno verujem u ovoj situaciji. Ja sam stvarno prošli toliko da ga znam u tančine, ga znam kako diše. I zbog raspadam se onaj dan kad sam ga videla da plače. Ne bi mu dozvolila, pre bi ja sa njim otišla za kapije, verujem. Ali gledaj sad ovo. Ako vidiš da ide iza tebe, tebi treba 3-4 koraka da dođeš do WC šolje. Čuješ da je neko, da li ti se obratila? To mene zanima. Da ti je rekla, da radiš ili nešto. God već bi to bio dokaz za nešto dulje. E, to me kopka. Dalje. Jer to me kopka. Da mu pičeš mlataranje nožicama da se zgadim. Ajde, da razumem to. Ali ovo? Zato što to. Ali to mi, samo me kopka taj tu deo. Ona kaže da se ne sjeća, zaklala mi se u porodicu. Anđelo mi isto rekao, Anđelo mi rekao da kako se zove, da se apsolutno da je ušao da piše da je čak nije ni video. E sad, da je ušao da se kupa nije. Da je ušao da piše ne može jer on piše na WC šolji. Jedino da se umije i opere ruke. Ili da zajedno peru zube. Eto, znači, ali... Znaš šta, Darko, ja ću ti reći, znači, sa Mikijem ulazim tu u neke debate, mnogo je opipljiva tema pričati, pogotovo ja ne volim da pričam o tim stvarima, ja sada potenciram to seksualno opredeljenje i te gluposti, niti volim, niti da me bilo ko to gleda. Ali ja sam neko koji u većini slučaja bio sa straight devojkama. I tačno znam kako te idu faze. Ja sad kažem, pričala sam s Dijom. Evo ja tebi sada krenem da se udvaram. Evo udvarala sam se rešički. Nema šta nisam radila. Devojka je došla i rekla mi, slušaj me. Ako ovako nastaviš, meni je neprijatno, ne prija mi. Došla smo do granice neke. Tako je, znači ne prija mi, molim te tako, ja sam tu. Znači, ali ako tebi prija, ne mogu ja tebi da nametne nešto, ti možeš da budeš zbunjena. A pa često ti se to stavlja na nos da si ti nametrula njoj, da ona mora da prizna da je lezbijka, da je biseksualka. Ja sam sada... I ti si od nje napravila namerno gej osobu. Ja sam sada kuvajući i spremajući i zato što sam pažljiva i brižna nametnula da ona mene zavoli i da se zaljubi u mene. Pa da je to tako, da je to moguće, evo, ne znam ko je, onda bi sada bila moja Tamara, onda bi Ana Korać bila sa mnom u vezi. Evo, ja sa Anom Korać se poljubim na cmok, nikako seksualni nagon, bilo šta. Ana koja brine o meni, ne znam šta, onda bi moja Tamara, najbolja drugarica, bila u vezi sa mnom. Kako njih jebote nisam osvojila? Mislim, ne razumem. Eto, počeš, znaš. I to me nervira što mi se kao nameće to, Mića kao ona je meni rekla. Nebitno to, ja preteram nekad i u svađi sa Mićom i sve, ali on mene toliko potencira da svaku to nešto minira. Evo, sve ideje, evo, okej, ne podržavam to. A pazi, Aleks išla 100 puta kod njega da i on ima pravo da veruje u tu priču. Da si ti psihopata, bolesnica, da je terorišeš, praviš kašu od mozga, ne može više da te podnese, Mićo, spasi me, Mićo. E, tu ja nju krivim, trebala je sinoć da ustane, kaže Mić. Da, Mićo, lagala sam tebe ko prijatelja, nisam ispala fair prema tebi, izvini, eto, u tom trenutku besa i to, mislila sam sve najgore o njoj i to sam mislila o njoj zapravo. Znači, treba čoveku da se izvini, da kaže, ja se tu apsolutno slažem sa Mićom. Što to nije uradila?
Ona meni sinoć... Da li opet sedi na dve stolice u tom slučaju? Ona meni sinoć kaže da nije imala snage ni ono kad je bilo za Luksa i ono, ono isto budalaština, razumeš, to tako ljudi sada gledaju u tim situacijama i sve. Znaš, ja kažem, ona recimo za Mikija. Miki može da kaže šta hoće. Ona zna da mene Miki voli i da stvarno Alex, on, kako ti kažem, on ima super odnos sa Alex. Ona njemu to ne uzima za zlo. Pa dobro, sa što je rekao sinoć? Jeste, ali... Tu u dvorištu ispred. Jeste, ali... Zato što je on puko i to stvarno nema loše mišljenje. Meni posle kaže... Dobro, možda nema loše mišljenje suštinski u njoj kao osobi, da. Ali kaže da je folirantkinja koja 9 mjeseci živi to na tvojoj grbači, da ti iskorišćava i da si ti glupača i budala koja to trpi, koja jedina to ne vidi. To on misli, to on definitivno to misli i to ja razumeš. Što je najjače od svega, što ja, na primjer, u ovim situacijama kažem ti posle klipova i posle svega. Znaš, ono, ja kažem njoj, evo te, gledaj sad ovo. I to kad sam rekla, to imam potrebu isto da kažem sada ljudima, da ne, juče kad sam rekla da troje ljudi na koga sam ljubomorna, nije to bio nikad Anđelo i to je i ona rekla. Ko je to, Mensur, Dino? Mensur, Dino i Matea. Zato što je za Mensura mi je rekla sama da je muvao, da bacao papiriće, da ga je zamolao to on kad je bio za... kad nije bio s Milicom. Za Dina zna šta je bilo i za Mateju od početka, zato što je rekla ono da bi ga oralno zadovoljila kad je Mić igrala igru istinu. To su ta tri čoveka. Samo te tri osobe i ni na koga više. U smislu da bi mi bilo neprijatno kad bi videla nešto kao, znaš, kao neko provođenje vremena, ovo ono. Mene je bilo suludo, na primjer, ona njemu čupa obrve, stojimo ovako ovdje ispred, na primjer, Matej. Pa sam je zamolila da to ne radi i ne radi mu više. Razumeš? Ne čupa, on je stalno pitao da čupa obrve. Ja nemam problem da kažem. Veruj mi, ja sam možda toliko surovo i možda nekad trebam da imam tu kočnicu da ne bi dolazilo ko na žurci, ali ja ne mogu, ja to u sekundi da primetim bilo šta što me iznervira, da li u prijateljstvu, da li u vezu, to ja odmah puknem, ja odmah kažem. Mene Sandra osuđuje stalno za te stvari, kao tebi je ovo reality, ti moraš, ko ne žive svi život, ko ti jebi ga, ja 5 godina sam ovdje ovako i ništa mi u smislu ne pali, to me osjećam se lakše i bolje. Da ja ustanem, pa ja se zbunim čeče, kad krenem tebi da petnaš, koliko puta sam htjela petnaš, a tek Milanu. A tek šopičke s kojom sam živjela. Pa čovječe, znaju me kako dišem. Pa kako sam stela smuljam, ono, 1. maj, Dalila, ovo, ono, ne, duže, odmah, kriva si, čao, zdravo. Nema šta da petljam. Mnogo mi je teško, ne znam kako ću da ošte da izvučem sada iz ovog stanja. Pitala sam Đedovića da sutra popriča sa njom, zato što Đedović onako može da je malo bolji pristup ima. Jer ja joj kažem, neće da... I drugačije da priča sa tobom o tim problemima, a drugačije sa nekim drugim. Da. Da bi imala možda nešto da kažeš njenim roditeljima? A, imala bi da... Da pošaš poruku njenoj porodici. Imala bi da kažem njenim roditeljima i porodici i bratu i svima da ona njih bezuslovno voli, da se prosto se desilo, ona se sama borila protiv tog osjećaja, protiv svega. Eto, i koliko god da je glupo da kažem sad nešto, ja tu da se izvinjavam o to, ali ne znam šta da kažem. Eto, mogu da kažem da se ona osjeća jako loše zbog vas. Eto, zamolila me, mislim, i sinoć je rekla kod tebe za intervjujima da ja znam, i rekla sam njoj da je to nemoguće da se prosto tako oglašavaju ljudi, da je to normalno, da... živi eto za trenutak da izađe, da popriča sa njima, da ih voli. Dobro je, ne brinete se, izgurat ćemo sve ovo, bit će je teško, sigurno ovaj naredni period, eto da, ne znam šta da kažem, da ih voli bezuslovno, da je tu, da se ne ljute na nju, da nam se desila prosto ljubav, desilo se, od 22.9. mi ovo krijemo. Od 22.9. septembra. Mi krijemo, to je prvi trenutak kad sam ja napisala na stolu pesmicu, gravirala gde smo ja i ona se prvi put uhvatile za sto ispod ruku, držale za ruku. Prvi put da smo osjetile nešto jedna prema drugoj. I to je se toliko, ona se toliko odupirala, Darko, toliko nije htjela, pa ni meni da prizna, pa prizna, pa ne znam šta mi se dešava, pa mi se dešava, pa te volim, pa te ne volim, pa dođe, pa tripujem se, pa se ne tripujem. Kad je nekad izjavila ljubav onako konkretno? Jeste, pa ja kad sam pričala, znaš, onda što si mi rekla, me voliš, ona rekla, ja sam mislila kao drugarica, naravno da jeste, ja njoj, mislim, volimo se, stvarno se volimo. Pritom, Darko, meni se jednom u životu desila tako isto neka... kako se to zove, ta platonska ljubav, ja veza, šta god, kako to, da bez dodira, bez ičega isto imam tako neko zaljubljivanje i posle to da bude veza. Ja tebi ne mogu da opišem koliko je to jače i koliko je to čežnja i koliko se mi... Kada nema ovoga, da, onoga. Da, i ja kada kažem... Kad te poredim, onda voliš ovdje. Da, kada poredim sa onom prethodnom vezom, poredim zato što ne mogu da ti opišem koliko mi je jači osjećaj svega. Ne mogu da ti opišem kada ja... Njena svaka mana meni sad, ne da postoje vrlina, nego mi ništa ne smeta kod nje. Nikako diše, nikako mljacka. To je retko. Razumeš što ću ti kažem? Ništa, ništa. Znači, ja trepavice njene znam koliko ima trepavica plavih na levom oku. Znači,
toliko je volim da ne znam da mi sada kad je vidim, toliko me ovde kao da sam ja kriva za to i krivicu, toliko mi je teško što sam je ta dva puta izdala da ne znam. A se plašiš da kada budete izašle odavde u jednom trenutku, bliži se taj trenutak, da će sve onako pući kao balon? Ja se, evo sad ću ti kažem. I kako ćeš onda? I da li je onda Rešićko pravo kada kaže, ako se ti zezaš s ovom devojkom i ako je lažeš, radiš na foru i tako dalje, kad bude izašao napolje ti ćeš bye bye, a ja ću da trpim maturu i njene suze i njene drame, njen ponori se. Jeste, upravo je Rešićka, to je još jedna Rešićka stvar, upravo, juče smo pričali, pored toga što mi je rekla, rekla je kada bi došlo do toga da bira između mene i porodice. Ja sam apsolutno sigurna da bi ona izabrala porodicu. Znači, to znam, znači, kada bi se desilo da... Si svesno ušla u taj rizik i... Da. Tako da, teško mi je, eto, ne znam ni šta bi im rekla, ja znam da su moji roditelji tu uz mene. Meni majka, čim mi je napisala onako u čestici, da ona je ljuta zbog te izde, zato što me tako nisu odgajali i to, pa sad ti idi, drukaj sve da bi ti kao dostigla svoju pravdu. Dobro, i svaka čast tvoje mami što misli na tebe u toj situaciji i na osobu za koju je videla s polja da ti voliš i da ti znači. Da, tako da to, ali eto... Misliš da će te njeni roditelji prihvatiti nekako? Ne, mislim da ne, ali eto, volila bi da vremenom, ne znam kako će to sve da ide, ali sve da vremenom pruža šansu da me poznaju kao osobu, kao čoveka, zato što ja njihovu čerku, sestru, volim toliko da ne znam kako da im opišem i nadam se da će rešiti to sa svojom porodicom. Nadam se da neće biti nikakvih sada problema zbog toga. Eto, opet kažem, Darko, desilo se, nismo mogli da izbjegnemo, nije trebalo da bude na ovakav način. Znam da ste ljuti, znam da ste ljuti na nju što je ovako sve ispalo, znam da ste ljuti na mene zato što sve ovakav i pritisak bio i sve što se izdešavalo. Svesna sam svega, ali razumite i vi nas, koliko nam je teško ovde 9 meseci, koliko se borimo protiv naših osjećaja, koliko se borimo jednog trenutka da se ne poljubimo, da mi smo Darko sprečili da bilo kakav dodir imamo, ja i ona se uhvatimo ovako za ruke, mi ne možemo da se odvojimo, koliko nedostajemo jedno drugoj. Baš zbog toga da ne bi, smo se dogovorili posle jednog rođena da nema ni češkanja, da nema ničega. Znači, eto, samo ako mogu da razumeju to i da, eto, da se ne ljute na nju. Mislim, znam da se ljute, ali ne znam šta kažem. Voli ih i jako joj je teško i jako pati zbog njih. I svaka ti čast, velika je negde i odgovornost i hrabrost u ovakvom trenutku, da kažem, kritičnom za vas dve, pogotovo za nju, poturiti svoja leđa i tim nekim ljudima se direktno ovako vratiti i u svoje i u njeno ime. Da, zato što znam šta misle, zato što znam da meni bi najdraže bilo koliko god da mi pričamo da nam ta podrška nije bitna, porodice. Meni bi najdraže na svetu bilo kad bi ti ljudi meni dali priliku da me upoznaju. Da me ne gledaju kao osobu koja je psihopata ili koji se ovde zato što smo se stvarno izborili. I eto, izvinjavam se zato što nosim deo odgovornosti ovde sada zbog cele situacije. I osjećam grižu savesti i eto, upućujem im izvinjenje, ali tako smo se, eto, svašta nam se izdešavalo ovde, dani mnogo brzo idu, svašta se dešava, Darko. Teško je i meni. I... Pa vidim koliko te je teško i... Da, i zato što ne mogu da je gledam takvu i plašim se da ja ne bi mogla da živim sa tim kad bi sad oni nju odbacili. Jer kad bi se nešto desilo, ne bi mogla da živim sa tim. Zato što bi ja u sebi ceo život bi osjećala tu grižu savest. Tako da ih ja to molim da ne rade ništa, eto, koliko god, ne znam. Znam koliko je to bitno, znam šta sam ja prolazila kad sam se ovde autovala, koja su već sumnjali i sve, pa kako mi je bilo teško. Tako da, eto, ne znam šta bih rekla, eto, nadam se da ću imati prilike nekada ih upoznam i da im se izvinim lično. Da priželjkoš taj susret ili ga se plašiš? Naravno. Naravno da se plašim, ne znam ni šta bih im rekla kad bih upoznala. Ali eto. Odođe ti zadnje. Teško je, ali znaš kako, i svaki problem prođe, za svaki problem postoji rešenje i bit će bolje. Nekako to uvek kažem, ako deluje bezazleno, ali stvarno uvek u nekom trenutku mora da se preokrenu stvari i da bude bolje. Sad vidjet ćemo kako će se odvijeti ova vaša priča. Je li imate neki plan za dalje do kraja zadruge, odnosno do kraja vašeg učešća kad god izašli? Rekla ti je da je pustiš 2-3 dana. Rekla mi, rekla mi je da će mi reći sve ono što je htjela da mi kaže napolju i što je planirala da će mi reći to. Ja znam da, kako se zove, ona svakako planira prvo da ide kod njene porodice, što je normalno i ja kod mojih isto da ih vidim. Tako da, verovatno ćemo taj, eto, dok se sve to ne vidi, ali svakako da
da ćemo biti zajedno i eto, tu smo. Hvala Bogu, imam stan. Hvala Bogu, imam stan. Doduše, nisi otpakovala, ona, nisi skinula sa PVC prozor, znaš onu foliju kao prilike to. Pa mislim, bolje ja da uzem ključeve od tog stana pa da ga koristim već kad si ti ovdje kad ti živiš. Čak i Anđelo žive od 13. Daj mi ključe da ima ono štek gajbu za neke žurke. Idi tamo, vrati je kući, tamo neki da. Šalim se. Dobro, Matora. Drago mi što smo se ispričali i nadam se da ti je možda sad bar za nijansu lakše eto, da si imala nekom i da se otvoriš i da jeste, drugačije kad pričam, podeliš muke, što se kaže. Najviše volim da pričam sa tobom, Ivanom, i kad odem kod Drvenceta, tako, zato što me vi tu i poznajete i ne znam, svašta bi još bi rekla, eto, da pozdravim i moje, znam da su i oni svašta prolaze kroz sve ovo, tako da ne znam, znam. I evo na samom kraju jedno kratko pitanje, šta misliš, kako Sanja Stanković gleda na ovo što se sada dešava i na ovu vezu? Ma šta me briga kako gledam i ne razmišljam o tome, veruj. Dobro, ona je bivša železnička snajka. Ne razmišljam o tome, svu sreću i njoj želim, tako da... Nadam se i ona meni, kao? Ne, stvarno, nema više. Prošlo me i taj osjećaj i sve to što se izdešavalo, više nemam nikakvu, kako ti kažem, ništa, stvarno nemam. Sada neku ni ne trpeljaju nešto, totalno sam zaboravila taj period i ostao iza mene, naravno da se sećam i sve, ali ne, stvarno, jo, ne ljudi, mislim ništa. Jedva čekam da MC Aleks i Matora gostuju na RTV-u. To će biti, da će pucati sve. To jedva čekam, dobro. Polako, ima još do kraja. Pozdravim i Dušku i hvala i juče na lepim rečima, mnogo mi to znači. Da, ona je uvek tu i da podrži i da udeli savjet i verujem da vam znači kada tako nešto mnogo čuje. Mnogo znači. Držite se, pozdravi Aleks, Zagrlije, drži se i ti, budite jake, pa što se kaže šta vam Bog da i želim vam svu sreću. Hvala, Dare, puno. Ovo je bila Mat.